mače kad nađeš na, ovako u polju, da pamati da to mače je kučeva. A lepo mače, kako belo, belo, nije crno. Ne, ne, ne. Ponesi, ponesi. Da ne. Ima sigra sa mačem, da gleda ti ko polo ruža. Polo, polo, neka, neka, hvala. Ali ona je mlada još, ne znamo možda onda. Pa nema više, ja mislim, od dva, dva i pol mjeseca. Ko? To mače. Pa ne znam da li ima koliko. Dva i pol mjeseca ima, zato što je toliko. Ovo je moj drug. Ja traži da sisa. traži ona da jede. Radnica. A, neko je, bože. Pa glavno, dali smo joj imamo. Jel ima još onoga? Imam, da ću ja još. Šta, jede Bobi? Pa jede, nije. Ali bi se družili